Žao mi je što sam malo pretumbao naš raspored randevua. Imam obaveze za pun mesec. Dobro, nije problem. Ne sekiram se ja oko ovakvih stvari, ali zar ti je stvarno potrebna ta knjiga za to sranje na selu? 15 stranaka mi visi nad glavom i čekaju da odrubim tuđe. Za divno čudo, Žarkić, moj zbornik je zapravo od izuzetne važnosti i on ne treba da bude kod slatkih maznih kmetova poput tebe. Žetveni mesec je veliki događaj. Moja je dužnost da se tada pojavim u krugu srdžbe. Tamo seljaci proslavljaju uz simpatični festival. Srdžba, jeli? Moji radnici su odatle. Nikad nisam kročio tamo. Čuo sam da vrvi od gomila propalih abortusa. Zašto svi ne pođete sa mnom na festival? Obezbedio bih vam poseban ulaz. Vidi, mi nismo gorile, jasno? Jednom smo ti bili obezbeđenje i ustrali smo motku žešće. Samo ti nudim jedan neradan dan ispunjen zabavom. Prilično sam bezbedan na žetvenom festivalu. Svaki godine isto. Pa, kad mi već jamčiš da je to samo provod i ne zvuči toliko loše kad malo bolje razmislim. I nije kao da moram nekako da izvučem knjigu od tebe. Žao mi je što će te stranke čekati. Ma, ko im jebe mater? Izvukla si ciglu. Izvukla si ciglu. Šta hoćete, gospodine? Ej, izvini što te budim, Matkić. Hoćete ti i Mirka da pođete sa mnom u krug sržbe na neki žetveni kurac? Festival žetvenog meseca ide gaz, bre! Pa sviđa mi se ideja. Ček malo. Odakle se vi javljate? Naravno. Mama! Tata! Oj sad, gdje si, ćero, šta ima novo? Ovdje sam, Tajo. Hvala što ste nam dali da prespavamo za vrijeme žetve. Nema problema. Znamo mi dobro kako je vama freelancerima sada sa porezom. Osjećamo boljitak, mama. Sve je u redu. Ozbiljno. Kako god, srećite se vašeg zeta. Matka! Blagodarim, Ljiljo i Jablane. Kako se nosite sa plamenim atovima ovde? Znat da... Gamad nam je pobila sve pare prošle nedelje. Jao, cvrc, moja greška. Izvinite, stvarno, nisam htio da vam stavim so na tu ranu, gospodine. Alo, more, ja sam jedini gospodin ovde. Da, niste upoznali mog šefa Žarka, ni njegovog psoglava. Nisam mu ja samo psoglav. Ja kako? To mi je ćerka. Samo na papiru. Ko da je moje ime bitno. Zadovoljstvo mi je da upoznam jebača i jebačicu koji su izrodili ovu krvoločnu ratnicu. Podigli ste pravo i jako žensko. Nego šta smo? Žark, jel tako? Pravo muško ime. Podsjeća me na rat. Ništa ne učini pravo muško kao rat. Sviđate mi se vi ljudi. Znate, više ratova su se dobili sa tehnološkom nadmoći. Istraživao sam istoriju ratne artiljerije. Ohrabrujuće je kako je, na primjer, napredak oružja sa anđelskom tehnologijom pomerio ceo izgled pakla kakvog znamo mi i onda se rat, rat muško. Puška olakšava posao, ali nema pravog domaćina ako ne može da usmrti zver golim rukama. Ha! Ima stari pravo, matko. Vidite male ručice kojim se punješ mačora. Kontrolišite se, gospodine. Kad smo već kod ruku, vidite našu novu desnu ruku. Alo, zlumčare! Gde ste, bre? Koga to imamo ovde? Nije li to čuvena Milica? Dobar glas prati tebe i tvoju firmu, mlada damo. Šta ima novo kod vas u Kmetojevu? Kako ste preživjeli zakon o oporezivanju? Ne, to je sve za naše dobro. Nema veze. Došli smo samo da vidimo festival. Princ i naš šef su divan par. Mili, ne pada mi na pamet da udarim žensko ispred njenog ćaleta. Šef, je li? Znači ti si kmet koji je započeo biznis hladnokrvno ubijajući. Da, ako ti nešto ide, valja to da se unovči. Retko koji kmet započinje sopstveni biznis. Gospodine, stvarno ste nadahnjujući. Stvarno? Pa izgleda da jesam. I uspeo si da navučeš onog pernatog buržuja da ti da knjigu za živi svet?
Pa, duga je to priča, ali ukratko da. Ali nije da uživam u tome. Vidiš, hoću reći, to je jebanje iz interesa. Znate, mogli bi da se takmičite u igrama. Čuo sam igra, kakva igra? Ja sam za. Na svakom festivalu žetve održava se takmičenje da se odluči ko je najveća premoć vaskolika u krugu srdžbe. Da, kod ja ne mogu da igram. Mili, znaš da se uvijek zaneseš. Zadnje takmičenje se završilo sa 15 pokojnika. Znam, ali ja sam kriva samo za 9 njih. Kako Ana Marija i dalje može da se takmiči? Tvoja sestra ne kolje po kućama. Pobila je visok broj ljudi. Kad je mrtav dugačak je, a ne visok. Ali opet možeš da navijaš za nju i svoju braću. Pa sada i za svoga šefa. Može također da navija i za mene. Šta ti? Da, mogu da se takmičim, zar ne? Ha, žalim sine, ali purgeri kao ti ne bi izdržali baš dugo u igrama. Nije majka pičku rodila, imam ja snage u sebi. Pa onda, Mališa, što mi ne pomogneš da zakoljem mangulicu za večeru? Lagano, gledaj me. Jok, sa ovim meci ne mogu da im probiju kožu. Moraš da im zariješ nož pod vrat kako bi im potekla krv. O, da, tako je, znao sam to. Imaj na umu, ugled kod tvoje tazbine u pitanje. Nije kao da imaš šta da izgubiš i da napraviš kompletnog idiota od sebe ispred svih koji su ti bitni u životu. Sredi ga, mačak. Matko, ne moraš ovo da radiš. I te kako mora. Jebi mu kevu, bre! A, to, matko! Tako je, bre, matko! Jaši, matko! Jaši tu svicu krade, Mili! Jevo te, ovo je prelepo. Možeš ti to, matko! Pošalji mi posle snimak. Moje ključne kosti. Ne tuguj, Mališa. I onako nisi imao šanse. Alo, šefe, bato. Hoćeš da pomogneš da ošurimo ovu svinju za večeru? O, ja sam uvek za šurenje mesa sa pravim muškarcem. Ne seri, ninja. Čekaj, kakav ninja? Čekaj, ko je taj ninja i zašto priča sranja o meni? Ne obaziri se. I hej, ne treba ti poštovanje mojih roditelja. Doći će i ono sa vremenom. Ne, neće. Šta? Jesam li ga slagala? Ima da učestvujem u tim igrama. Da li bi se naljutila kad bi se kladila da će da umre? Dobrodošli, kažem dobrodošli mi svi na godišnji festival žetvenoga meseca. Da, bez daljeg baljezganja kao organizator ovog skupa dajem reč drugu Buljini koji će otvoriti nove igre Ninja Ratnika. Baš si srce, Maksime. Dobrodošli, mali kmetovi kruga srdžbe. Srdačno vas pozdravljam i otvaram još jednu godinu žetve kako bi nastavili da hranite meštane pakla. Srećan sam što će označiti početak igara koje će izazvati najjače kmetove da se bore za čast i otadžbinu. Srećno svima, pogotovo onom seksi mališanu tamo dole. Juhu, Žarkić! Of, jebem ti Boga. Kažem, prvi put u istoriji ovog festivala imamo dva pobednika Ninja Ratnika na žetvenom festivalu. Pobjednici su Zulumča i moj ljubljeni Žarkić! Izgovori mi ime normalno, šupčino napaljena! Dobro, pa fizički je sposobniji. Ja sam bolji u mnogo drugih stvari, poput pevanja. Želeo bih da iskoristim priliku da otpevam nešto što sam napisao malo pre o svojoj pobedi. A koju pičku materinu! Slatka pobjeda i sve je po mom. Kučke ja sve dobijam dok ti imaš nervni slom. Slatka pobjeda je sve što znam. A sve što možeš ti, pa mogu i ja sam.
lik je baš doktor. Nije! Jedva čekam da počnemo da radimo sa njim. Radimo s kim? Da, pitao sam ga da radi u PKJ. Pitali ste ga da... Matko, mislim da ti je bilo dosta za sad. Idemo kući da se očistiš. Rano sam matku da jebi sve. Jeste li čuli nešto? Pa, nisam tako mislio. Hvala vam. Pa to je uznemirujuće. O, cvrc! Redak primjerak anđelske puške sa blaženim čelikom. Kako je koji kurac nabavio ovo? Bolje mene lično da pitaš, drugare. Kurac, zašto imaš ovo? Derane? Svestan si da ovo može da ubije... Demonsko plemstvo. Baš tako. Ne seri. To me i služi. Dobro, pa ja sam prilično zabrinut što je ovo u tvom posjedu. Bio si mi sumnjiv od početka. Drago mi je da sam bio u pravu. Sisi. Pičketina. Mili. Pobio bih vas oboje, ali mislim da će mi biti bolje da se prvo malo poigram sa vašim priglupim šefom. A i niste vredni mog truda. Mili, o satano. Matko, dobro sam. Gore mi je bilo kada sam se nabula na trnje na bratovom venčanju. Ali uhvatila sam Biedermajer i da znaš, vredelo je. A sad moraš da izađeš tamo i da središ tog garavog kauboja za mene. Ali ne mogu da probijem vrata. Nemam snage. Rukama ne možeš, srećo. Koristi nešto sa čim si dobar. Nisam dobar sa rukama? O, da. Nije što si moja, ali stvarno si genije. Trebalo je ovo da upotrebim malo odbranije. Da. Bebo, volim te, ali jebo mater! Mili moji stanovnici kruga Srđbe, ja, Buljina od Loze Bogumil, ovim činom darujem ovogodišnju sezonu žetve sjajnog žetvenog meseca. Buljino Srbine, Buljino Srbine. Ej, ja sam ovdje samo zbog Setića došao. Izvini, koji kurac? Žark, mislio sam da si i dalje na svečanosti. Misliš da želim da se gužvam sa hrpom bradatih seljačina koje se vesele na jevozovnu sovu na bini? Deluješ razočarano u mene. Da, ne sviđa mi se činjenica da Gari u kome sam upravo ponudio posao pokušava da iza leđa smakne moju krakatu vezu sa zemljom. Žarkić, ma daj. Znaš da smo ti i ja nadmoćniji od svih drugih naše vrste. A ne stoji ti da se prčiš sa nadmenim Bogumilom samo da bi gore radio za beznadežne grešnike, za sitne pare, koja nije ni briga za tebe. Mogao bi da ubijaš vrhovnike. Zašto se patiš sa poslom koji te sputava, kada možemo da se udružimo i usmrtimo besmrtnike? Počevši od onog koji te tretira kao jeftinu kurvu. Baš me ložiš. Ti i ja možemo harati paklom, Žark. Wow, baš mi se sviđa kako misliš. Pametan sam do jaja. Znaš šta? Zajebi, pristajem. Duga ti je trebalo, matko! Haha, burac! Samo da si vidio svoju usranu facu! O, znaš za jadac.
O, jebem ti čigericu krovu! Vas dva idiota ste veći retardi nego što sam mislio. Ha! Delo je da si zaboravio nešto, pičko! O, Vesno, jebem ti oca. Baš greota, Žark, ti i ja bi bili tandem snova. Ali ovaj... Kad kurac kaže kuku, čobanu jedan usrani. Znaj da je tužno. Bacaš svoj neopisivi potencijal na tu bednu malu. Čik dovrši tu rečenicu. Derane, Gnjidu. sad ću da ti zatrem se. Evo, stigla sam. Više sreće drugi put. Žarkić. Ne mogu da vjerujem da si mu dala da vas zarobi. Zar vas nisam naučila bolje? Mama, mantelo mi se, a izmigolio mi se. Izgovori. Bolja si od toga, Milka. Samo da znate, zaštitila me je. Možda ja nisam neki napucani dizelaš, ali Mili je vala napucana za nas oboje, eto. A sad ste vi našli da je grdite jer ju je napao neki psihopata kog ste vi zaposlili. Sram vas bilo. O, matko, kako si porastao, kao veliki dečak u velikim pantalonama. Wow, klimnuo ti je glavom. Prete nije jebo ni 5%. Znači, napredujem? Nažalost, meta nije eliminisana. Ali bez brige, šefice. Neće se ponoviti. Bolje bi ti bilo. Želim da vidim tog kurvara mrtvog. Ne zanima me šta moraš da uradiš. Samo ga ubij! Dani su mu odbrojani. Kao i uvek, mi se zalažemo za mirno rešavanje problema u krugu srdžba, jer srdžba je jako bitan deo pakla i on će uvek biti sastavni deo pakla. I nećemo dozvoliti da nikakve spoljni uticaji utiču na jedinstvo ovoga paklenoga naroda. Volim i ja vas i niko ne smije da vas bije.